atrás dele.尊敬的武契奇总统，尊敬的陈波大使，尊敬的赛刚王兰玉董事长，尊敬的各位塞尔维亚建设部、经济部、环保部、能源和矿业部以及斯梅代勒沃市来自中塞两国的记者们、朋友们，大家上午好。Poštovani predsjedniče Vučiću, uvažene ekscelencijo, poštovani predsjedniče HBIS Group Srbija gospodine Wang, cenjeni ministri, gradonačelnice, članovi delegacije, poštovani gosti, novinari, drage kolege. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvajen. Hvajen, bin kanxie niman, jin tian lai dao Hegang Saigang, tanja 河冈赛冈能源和环境保护综合性工程开工典礼. Dobrodošli na svečanu ceremoniju polaganja kamena temeljca za sveobuhvatni projekat očuvanja energije i zaštite životne sredine kompanije HB Srbija. 下面有请河冈赛冈董事长王兰玉先生讲话. Pozivam predsjednika HB Grupe gospodina Wanga da se obrati prisutnima. Poštovani predsjedniče Vučiću, poštovana ambasadorko Chen Bo, dame i gospodo, prijatelji, dobro jutro. Danas je Hegang-Saigang energetska i okolišna zaštita 光辉史册在此我谨代表河冈集团代表于勇董事长对大家的光临河冈赛冈共同见证这一历史性的时刻表示热烈的欢迎和衷心的感谢. Danas je veliki dan postavljanja temelja i započinjanja radova na sveobuhvatnom projektu očuvanja energije i zaštite životne sredine kompanije HB Srbija. To će sigurno ostati zabeleženo u slavnoj istoriji prijateljske saradnje Srbije i Kine.
U ime HBIS grupe i predsjednika Ju Jonga želim da izrazim svoju toplu dobrodošlicu i iskrenu zahvalnost svima vama što ste došli da prisustvujete ovom istorijskom trenutku.能源环保将达到世界先进水平。 Sveobuhvatni projekat očuvanja energije i zaštite životne sredine HBIS Srbija je ključni projekat za promociju štednje energije, smanjenja emisija, zelene proizvodnje i inteligentnog razvoja HBIS Srbija, a ukupan iznos investicije je oko 120 miliona američkih dolara. Kada se projekat završi, većina starih zgrada i opreme iza nas će biti potpuno rastavljena. Ono što će vam se pokazati bit će zelena, inteligentna, vodeća moderna fabrika za uštedu energije u Evropi, a očuvanje energije i zaštita životne sredine će dostići napredni svetski nivo.高标准，全面移植鹤岗集团21项专有技术，积极引进中国和全球先进的绿色及智能制造新技术、新工艺，对原料系统、轧钢加热炉系统、转炉炼钢系统进行节能环保及智能化改造，对动力能源系统进行优化升级。 回收利用生产工艺过程中产生的所有二次能源，达到能源的循环高效利用。改造后的鹤岗晒钢将在能源综合利用和环境保护上实现全面升级，达到欧洲先进水平。 Kako bismo dostigli taj cilj, pridržavat ćemo se visoke polazne tačke, visokog standarda, u potpunosti ćemo preneti znanja svih 21 kompanije u vlasništvu HBIS grupe, proaktivno ćemo uvesti napredne nove tehnologije i procese u zelenoj i inteligentnoj proizvodnji iz Kine i sveta, primenjivat ćemo uštedu energije i inteligentne operativne inovacije na sistem sirovina, potisnih peći i konvertorskih sistema. Optimizovat ćemo i nadograditi energetski sistem i reciklirati svu sekundarnu energiju proizvedenu u procesu proizvodnje kako bi se postigla efikasna reciklaža energije. Obnovljeni HBIS Srbija će biti unapređen na vodeći nivu u Evropi u smislu sveobuhvatnog korišćenja energije i zaštite životne sredine. ...能源环保水平， 打造节能、绿色、智能化工厂，提供强有力的保障。这一工程也必将成为鹤岗晒钢建设欧洲极具竞争力钢铁企业的重要里程碑。 Uvereni smo da će sveobuhvatni projekat očuvanja energije i zaštite životne sredine HBIS Srbija pružiti snažnu garanciju našoj kompaniji za sveobuhvatnu nadogradnju nivoa energije i zaštite životne sredine i izgradnju energetski štedljive, zelene i inteligentne fabrike. Ovaj projekat će takođe postati važna prekretnica za HBIS Srbija za izgradnju visokokonkurentne kompanije za proizvodnju čelika u Evropi.三年来，鹤岗晒钢的发展和建设一直得到习近平主席和五七七总统的亲切关怀，得到中塞两国人民的高度关注。今天，鹤岗晒钢能源和环境保护综合改造工程又荣幸地得到了塞尔维亚政府、经济部、建设部、环保部的大力支持。鹤岗集团有理由相信，有中塞两国 国家元首的关心，有两国政府各有关部门的大力支持，有鹤岗晒钢5000多名员工
辛勤的工作和艰苦努力，作为中赛友谊的最新见证，鹤岗赛钢能源和环境保护综合改造工程一定会如期建成投产，为鹤岗赛钢再创辉煌，插上腾飞的翅膀。 Tokom protekle tri godine, razvoj i izgradnja HB Serbia bili su predmet velike pažnje predsednika Xi Jinpinga i predsednika Vučića i velike pažnje i brige naroda obeju država. Počastvovani smo da danas ovde projekat sveobuhvatne energije i zaštite životne sredine ima i veliku podršku ministarstava ekonomije, ministarstva građevine, energetike i rudarstva, ministarstva zaštite životne sredine vlade Srbije. HB Srbija ima razloga da veruje da će uz pažnju lidera naših dveju država, ogromnu podršku relevantnih ministarstava obeju vlada, posvećen i naporan rad naših 5000 radnika, projekat sveobuhvatnog očuvanja energije i zaštite životne sredine sigurno biti završen u roku i stvorit će krila za dalja dostignuća naše kompanije. HBIS grupa neće izneveriti misiju i svoje očekivanja i daće sve od sebe da ispuni svoje obećanja. Hvala svima. Wang Lanyu董事长的讲话为我们勾勒出了一个未来先进、绿色和智能化的赛钢。我的内心也非常的激动。 对赛钢的未来和大家一样充满了期待和信心。 Govor predsednika Wanga ukazuje na buduću naprednu, zelenu i inteligentnu kompaniju HB Srbija. I sam sam veoma uzbuđen zbog toga. Takođe, budućnost HB Srbija je sigurna. 下面有请中华人民共和国驻塞尔维亚大使陈波女士讲话。 Zamolit ću njenu ekscelenciju, ambasadorku Narodne republike Kine u Srbiji, gospođu Chen Bo, da nam se obrati. Poštovani predsedniče Vučiću, poštovani ministri, poštovani gospodine Wang, dragi prijatelji, radnici, dobar dan. Moji sunarodnici u Železari su mi rekli da su srpski kolege, srpski prijatelje veoma ljubazni. Njiho uče srpski jezik da prave rakiju domaću. Pozvu ih da dođu na slave kod kuće, čime osjećaju porodičnu atmosferu. Ja bih rekla da je Železara kuća koju su zajedno gradile kineska i srpska strana. Pre nego što je preuzela Železaru 2016. godine, HBIS grupa je obećala predsedniku Vučiću da će čuvati celo 5000 radnih mesta. A danas više od 5000 radnika prijatno radi i živi u ovoj zajedničkoj porodici. U protekle tri godine, kroz zajedničkog napora svakog članova ove porodice, Železara je postala najuspešnijih preduzeća u Srbiji. Pred ozbiljenim izazovima, Železara je ipak postala najveće izvozno preduzeće Srbije. Čestitam svima. Svaki član ove porodice ima jedan san, da grade Železaru u vodeću, modernu, zelenu i pametnu evropsku fabriku. Danas zajedno prisustvujemo ceremonije polaganje kamena temeljca, sistem aglomeracije, što predstavlja prvi važan korak ka tom divnom snu. Uz podršku HBIS grupe, HBIS Srbije će uložiti 120 miliona dolara
uvoditi i primeniti najnapredniji novi proces i tehnologije uštede energije, zelene proizvodnje i zaštite životne sredine. Za godinu dana nakon završetka obnove Železara će dostići na evropski vrhunski nivo u tom segmentu, što će biti i više konkurentnija, a doneće gradu Smederevo i okolinim područjima još svežije vazduh i još bistrije nebo. Dragi prijatelje, fantastičan transkript Železare zavisi od dva predsjednika naše dve zemlje, od predsjednika Xi Jinpinga i od predsjednika Aleksandra Vučića. Zavisi od vlade Republike Srbije, zavisi od vlade i naroda grada Smederevo. Čast i sreća meni i mojim saradnicima u našoj ambasadi što smo kao članovi ove porodice dali skroman doprinos razvoju Železare. Železara je legenda ekonomskog razvoja Srbije i legenda saradnje Kine i Srbije i legenda inicijative Pojas i put. Vas bih zamolila da zajedničkim naporima čuvamo našu zajedničku kuću i da opišemo još lepšu legendu. Na kraju dozvolite mi da nekoliko reći pričam mojim sunarodnicima na kineskom jeziku. 请允许我最后向何刚赛刚的中方团队说几句话。 尊敬的王总，尊敬的宋总和所有在这工作的中国员工，我想我今天不仅以中国驻塞尔维亚大使的名义，也以一个曾经在唐山工作过的人的名义，向你们表示由衷的祝贺、感谢和敬意。 Poštovani predsjednik Wang, poštovani direktor Song i svim kineskim kolegama koji radi ovdje u Smederevu, danas sam ovdje ne samo u ime kineskog ambasadora u Srbiji, nego i u ime jednog zvaničnika koji sam radila u gradu Tangshan, gdje je glavno sjedište Hebisa, da vama izrazim iskrenu zahvalnost i poštovanje. 感谢你们在过去的三年里为河冈赛钢的发展，为 Smederevo 钢厂的重生做出的卓越的贡献，感谢你们为河冈集团在欧洲、在全球的发展做出的贡献，感谢你们为中国钢铁工业在世界的壮大做出的贡献。 Ja bih izrazio zahvalnost vama što ste uložili veliki i važan doprinos tokom protekle tri godine za razvoj Železare i ja bih vama zahvalio što ste dali svoj doprinos, odnosno Hebis Grupa dali doprinos u Evropi za oživljavanje železnička industrija u čitavom svetu i ja bih vama iskreno zahvalim što ste dali svoj važni doprinos za napredak i razvoj železničke industrije Kine u čitavom svetu. 感谢你们为中赛友谊，感谢你们为一带一路倡议的推进做出的贡献，期待你们以时代楷模的姿态，在未来做出更加卓越的成就。 Hvala što ste dali svoj veliki doprinos za razvoj kinesko-srpskog prijateljstva i za razvoj inicijative Pojas i put. Uz veliko očekivanje što ćete vi kao model sadašnjeg vremena da još dati svoj još veći doprinos u budućnost. Još jednom čestitam svima i želim našoj zajedničkoj Železari puno uspeha u budućnosti. Hvala svima. 再次感谢大家，也祝愿我们共同的钢厂明天会更好。感谢陈波大使。Hvala ambasadorki na lepim rečima. 下面有请塞尔维亚共和国总统古奇奇先生讲话。Zamoliću predsjednika Vučića sada da nam se obrati.
Vaša ekscelencijo, gospođo Čembo, gospodine Wang, gospodine Song, poštovani ministri Vlade Republike Srbije, pre svega, dragi radnici Smederevske železare, pored ovoga što mi je napisano, a samo deo ću da pročitam, ogromne vrućine, ne mogu ljudi u šlemovima da izdrže. Za mene je ovo danas veliki dan, jer 120 miliona dolara investicije jeste ogroman novac koji mi ne bismo imali. Imamo ga zato što smo našli prijatelje, najbolje moguće i najveće moguće. Našli smo prijatelje u predsjedniku Xi Jinpingu, koji je bio ovde, posetio vas, koji je bio oduševljen vašim gostoprimstvom, vašom srdačnošću. U železaru. I više od 5000 ljudi. I danas radi u železari, samo u poslednjih godinu dana 269 mladih ljudi je zaposleno, 501 čovek je sa ugovora na određeno vreme, prebačeno ugovore na neodređeno vreme, zasnovali radni odnos na neodređeno vreme i to govori, kao i ova današnja investicija, o posvećenosti HBIS-a, o posvećenosti Hebei provincije Tangshanga u kojem sam bio, o posvećenosti Narodne republike Kine i odlučnosti predsednika Xi Jinpinga da ova naša železara uspe. I vi danas znate da uslovi za poslovanje železare nisu nimalo laki. Znate koliko prepreka nam stiže od sistema kvota iz Evropske unije do mnogih drugih stvari sa kojima se suočavamo. Ništa od toga mi ne bismo mogli da izdržimo da nemamo posvećenost kineskog rukovodstva naših kineskih prijatelja i da nije bilo odlučnosti smederevskih radnika da se bore za svoj posao, da takav utisak ostave ne samo na mene. Moj posao je bio da se borim. Smederevo je moja ljubav i moj posao. Ali to nije posao i to nije moralo da bude ljubav predsednika Sija. Postala je i veoma sam srećan zbog toga. A ovo vam kažem zato što sada kada sam bio u Kini, to vi sve ukupno na svim našim televizijama zajedno niste mogli da vidite priče o Železari Smederevskoj koliko u jednoj večeri na glavnoj kineskoj televiziji. Pred milijardu gledalaca. Pred milijardu gledalaca. Mogao sam tamo da vidim i Prelića i mnoge zaposlene, mnoge radnike. I Songa, i Yonga, i Wanga i sve druge. I mogao sam da vidim koliko se Kinezi ponose saradnjom sa Srbijom i time što su u okviru inicijative Jedan pojas, jedan put, velike i fantastične inicijative predsednika Xi Jinpinga što su uspeli da urade ovde u Smederevu. I danas ovih 120 miliona dolara znači da će nastaviti da ulažu. Znači da i ovo što izgleda kao starina će uskoro da nestane i da ćemo da imamo najmodernije fabrike koje mogu da idu u korak sa tehnološki najsavršenijim fabrikama Evrope i sveta. Pogledajte šta se dešava na tržištu čelika. I ArcelorMittal prodaje sve svoje čeličane u Evropi. Jedino mi osjećamo sigurnost. A osjećamo sigurnost i zato vas molim za jedan veliki aplauz, a uputit ću mu i poziv da ponovo dođe ovde. Prošli put ga je čekalo nekoliko hiljada ljudi. Čekaće ga desetine hiljada ljudi da dođe predsednik Xi u Srbiju i da vidi kolika je zahvalnost našeg naroda i naših ljudi. I danas, u toliko više, nije to samo pitanje brige za radnike u železari i one koji su kooperantska preduzeća koja rade i sarađuju sa železarom, već je to pitanje cele Srbije. Železara u međuvremenu od fabrike koja nam je donosila samo gubitke, probleme, postala fabrika kojom se ponosimo, postala najveći izvoznik u Republici Srbiji. I može da bude, i siguran sam, kada se politički uslovi u Evropi i svetu poprave, da će biti još veća i još snažnija. Ali i kada smo ušli u sve te probleme, kada smo ušli u sve te muke, i zato veliko hvala i vama, vaša ekscelencija, gospođo Čembo, nisu došli Kinezi kod nas da kažu teško nam je, mi napuštamo. A možda im je to lakše. A možda im je jednostavnije da kažu odosmo, nećemo da gubimo ni energiju, ni novac, niti bilo šta drugo. Ne, nego su došli kod mene u kabinet i rekli, Aleksandre,
Zajedno ćemo da se borimo, zajedno ćemo da izvučemo sve ovo, borit ćemo se u Briselu zajednički, imate naše timove, podršku za sve to što treba da radimo pred Euroferom i pred svim drugim organima i zajednički ćemo da guramo Železaru napred. I to garantuje i budućnost Smedereva, ali dobrim delom budućnost Srbije. I zato hvala našim kineskim prijateljima. I ovo je za nas takođe važno, i ne samo zbog samog Smedereva, već i zbog Radinca, Lipe, Vranova, Ralje, svih sela u okolini Smedereva, zbog naših ljudi koji ovde žive, zbog toga što i u Smederevu hoćemo da imamo još više dece. Nešto je bolje stanje nego prošle godine, još nisam zadovoljan, nije dobro, ali hoćemo da oni udišu čist vazduh. Hoćemo da znaju da imaju sigurnu budućnost. I hoćemo da se i naši kineski partneri i prijatelji ovde osjećaju kao kod svoje kuće. Oni u Smederevu imaju još mnogo toga da grade i da rade. A mi moramo da budemo ti koji ćemo da im pomognemo i da pokažemo da onoliko koliko su oni imali vere u nas, da mi imamo još mnogo više vere u njih i da zajednički možemo da uradimo sve. Za nas je samo nebo granica ako budemo radili zajedno. I zato još jedan put veliko poštovanje našim kineskim prijateljima i molim vas, Vaša Ekscelencijo, gospođo Chen Bo, da prenesete, da ga zamolite. Znaš, čudni predsednik što stalno dolazi kod tebe u Peking, još jednom te moli da dođeš u Srbiju, da posetiš tu malu zemlju i da vidiš koliko će ljudi da te dočeka. Onoliko ljudi koliko nije lako skupiti ni u najvećim kineskim provincijama. Da pokažemo koliko je naše poštovanje i koliko cenimo sve ono što je on, što je kineski narod i što je kineska država uradila za našu zemlju. Za nas je takođe veoma važno da ovim pokazujemo da smo u stanju sebe da menjamo, da smo u stanju da menjamo stara postrojenja za nova, da smo u stanju da učestvujemo u tehnološki najinovativnijim procesima, da smo u stanju da idemo u korak sa svetom i to da radimo zajedno sa onima koji su u svetu danas najuspešniji, sa onima koji imaju najviši rast, sa onima koji su najbrži i najsnažniji u veštačkoj inteligenciji, u robotičkoj industriji, sa onima koji su čak i kada sam bio u Nemačkoj, najvećoj fabrici automobila, kada sam video sve one robote koji rade, umeđu vremenu, ta dva dana, Kina kupila te robote. Sve što pogledate, sve je Kina uzela. Pa i naše je da se prikačimo za taj voz uspeha, da učimo što je moguće više, da napredujemo što je moguće brže i da sami u budućnosti i uz njihovu podršku i pomoć možemo to da uradimo. Ja ću njih da molim, to želim da vam kažem u narednom periodu, a već sam neke razgovore započeo, da pokušamo mi da neke fabrike robota zajedno sa Kinezima pravimo ovde u našoj zemlji. To će biti početak jedne potpuno nove i drugačije budućnosti za našu zemlju. Ja sam sasvim siguran da sam ja vama ovde u Smederevu dosadio. Bog zna koji put je meni ovo da dolazim u Železaru. Ali time pokazujem ne samo svoju ljubav i posvećenost, već time želim vama da pokažem koliko je vaša Železara važna, koliko je vaš posao važan za celu našu zemlju. I zato vas molim, dragi radnici, da ostanete posvećeni, da ostanete dobri i vredni, baš onako kako i kineski poslodavci o vama govore, jer vi na najbolji način predstavljate našu zemlju, predstavljate Srbiju. Samo da vidite kako mi je srce bilo puno, gotovo da sam zaplakao od ponosa kada sam gledao priču o našoj Železari na kineskoj nacionalnoj televiziji. Zato vas molim da se i u buduće borite za svoj posao, za najbolji rezultat, da vaši poslodavci, da naši poslodavci imaju što je moguće veći profit, time će Srbija gurati brže napred, time će građani Srbije živeti bolje. A ja se nadam da makoliko da sam vam dosadio, da ću još makar jedan put imati priliku da dođem ovde sa predsednikom Narodne Republike Kine i molim vas da ga tada dočekamo na najlepši i najbolji mogući način, jer on je to zaslužio, a Srbija će podržavati onoliko malo koliko mi mali jesmo, podržavaćemo Narodnu Republiku Kinu hrabrije i odanije nego što to čine mnogo veći i mnogo snažniji od nas. Za nas je ovo veliki dan, važan dan. Hvala vam, dragi kineski prijatelji. Hvala Wang na tome. Mi očekujemo da ovo ne bude kraj, da još vi ulažete u Železaru. Song, da ti vidim, bre, taj osmeh. Stalno si namršten, gori si od mene.
Da vidim da se smeješ malo, da ljudi, ovi radnici, vide da im je dobro i da će im biti dobro. Hvala vama, vaša ekscelencijo, uvažena gospođo Čembo. Želim vam mnogo uspeha, izvanredan posao ste već napravili u Srbiji. Mi vas mnogo poštujemo, mnogo vas volimo i želimo da nastavimo našu saradnju na najbolji mogući način. Živelo prijateljstvo Narodne Republike Kine i Republike Srbije. Živela Narodna Republika Kina, živela Srbija.感谢从五七七总统的讲话中，我们可以体会到他对这个工厂是多么的关心和爱护。也正是中国国家主席习近平和五七七总统的这种亲民理念，共同促成了河钢赛钢的生根发芽和成长。在五七七总统的领导下，塞尔维亚各级政府部门都给予了赛钢 Hvala predsjedniče Vučiću. Na osnovu vašeg govora vidimo koliko je vama važna naša fabrika i koliko vam je stalo do nje. I upravo je to ta ideja prijateljskog približavanja predsjednika Xi Jinpinga i predsjednika Vučića. Tih nivoa pružile su ogromnu podršku našoj kompaniji. Još jednom, veliko hvala na tome. Sada, čim Sajorija Gunghova Zongtong Wu Qiqi, Zunghua Renmin Gunghogo, Zu Sajorija Daši Chen Bo, He Hegang Saigang Dongsičang Wang Lanyu, Vi vomen da xin xiangmu, kajqi dianji yiši, maifang, 记录赛钢能源和环境保护综合性开工这一重要时刻的时间胶囊。Sada bih zamolio predsjednika Vučića, njenu ekscelenciju ambasadorku Narodne Republike Kine Chen Bo i predsjednika HB Srbije gospodina Wang Lanyua da priđu i simbolično polaže temelj za naš novi projekat tako što će spustiti vremensku kapsulu i označiti početak radova na sveobuhvatnom projektu očuvanja energije i zaštite životne sredine naše kompanije. Ovim je današnja ceremonija završena. Hvala vam svima. Thank you.
Nemoj dalje. Nemoj bliže. Nemoj bliže. Meni odgovara nego kolegama. Dođite ministri ovamo. Ajde ti Trivane samo liniju držiš, ide radi bre po Srbiji nešto. Jeste. Misliš, nema niko deblji od mene. To je u redu. Ivica, e, dobro. Ali on ide ovo avioni po svetu, a ja moram po Srbiji da trčim, tako da je to... Recite vi ljudi kad može. Ja može, ljudi. Ja ću samo dve reči. Zaista sam ponosan na ovu investiciju HBIS-a ovde u Smederevu. Siguran sam... I svi članovi vlade i gradonačelnica Smedereva, gospođa Avramović, i mnogo znači za Smederevo, za Podunavski okrug, mnogo znači za celu Srbiju. Železara je postala najveći izvoznik u Srbiji od nečega što je propalo, a samo da uništimo sve ovo, da rasklopimo sve ove stara postrojenja, trebalo nam je 100 miliona evra da uložimo. Kao što vidite, danas razmišljamo samo o novim poduhvatima, novim projektima, i o tome kako više ljudi da bude zaposleno i kako bolje rezultate da postižu. To je uspeh Srbije, to je budućnost Srbije i veoma sam srećan danas. I posebno zahvalan predsedniku Siju, Narodnoj Republici Kini, i verujem da ćemo našeg velikog prijatelja kineskog predsednika imati priliku, što bi bio neverovatan raritet i ogroman uspeh za našu zemlju, da još jedan put ugostimo u Srbiji. Izvolite ako imate neko pitanje, ali da ne preterujemo, pošto imam ja i drugih obaveza danas. Izvolite. Gordana Uzelac, televizija Pink, imam, ali nevezano na ovu temu. Mogu da... Samo izvolite, samo brzo postavite, da brzo odgovaram, pa da bežimo brzo. Predsedniče, da li su stigla ta ruska vozila i naoružanje? Šta je stiglo i o čemu se radi? To je moje prvo pitanje. Moje drugo pitanje je, posle objavljivanja teksta Srpskog telegrafa o praćenju novinara Krika, odnosno novinari Krika su pratili bebu i suprugu brata Siniše Malog, Luka Božović, istaknuti član Socijaldemokratske unije Žarka Koraća, pozvao je na linč Milana Lađevića, urednika Srpskog telegrafa. Ovo je moj uvod zato što je to retvitovao i Stevan Dojčinović, glavni odgovorni urednik Krika. Pa je moje pitanje da li je moguće da Evropska unija podržava taj linč i takav govor i sve što oni sada retvituju i govore. Hvala vam. Što se tiče prvog pitanja, sutra ćete dobiti zvanično obaveštenje. Možda se i vidimo tim povodom. Nije sasvim tačna informacija koju su pojedini mediji prenosili juče. Dakle, u ovom trenutku verujem da je stiglo, do pre pola sata je stiglo bilo tri, verujem u ovom trenutku ukupno šest BRDM-2 vozila. Izvanredna su vozila, dakle, imaju žiroskopsku stabilizaciju, termovizijske kamere, ojačan oklop, 24 sata posada može da provede u samom oklopnom vozilu, izuzetna su vozila. Mi treba tih 10 da dobijemo na poklon. Hvala predsedniku Putinu, hvala ministru Šojgu, hvala im na tome. Velika podrška i veliko značajno jačanje borbenih snaga, gotovosti, mogućnosti i sposobnosti Vojske Srbije. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ja nisam znao da ta stranka i postoji, ali možda je greška u meni, pošto ne stižem uvek unutrašnju političku scenu na najbolji način da pratim, koju ste vi pomenuli, a što se tiče pretnji, batinanjem, maltretiranjem, valjda što manje snage i što manje podrške imate, to više morate da pretite. A onda kada mi odgovorimo i kažemo, ajde već jednom to, ko Boga vas molim, uradite, oni čekaju da se to jednom desi, dijalektika će to da odredi. A da se ja pozovem na Marksovu dijalektiku ili čiju god hoćete dijalektiku, to se neće uskoro desiti, jer da bi se to desilo morate da imate narodnu podršku. Narod je taj koji odlučuje, a narod da bira one koji su nesposobni neradnici i koji bi samo da ometaju Srbiju u njenom napredovanju, u njenom razvoju, od ta posla nema ništa. Pa strašno je to što
neko misli da je normalno da nekoga linčuju i što misli posle toliko godina da je bilo dobro to što su nekoga linčovali, ali to govori o nečijoj unutrašnjoj agresiji, o nečijem nevaspitanju, ali i o kukavičluku, pošto da im ponovim opet isto, nemojte da određujete te sitne činovnike ili ne znam koga da prljave poslove obavlja u vaše ime, dođite vi velikaši, pa vi to uradite negde i nema problema, ja se dobrovoljno javljam da ja budem žrtva tih vaših progona i batinanja, ali prekinite više da pretite svima drugima. A ovo ćemo uskoro da dobijemo celovitu sliku oko praćenja bebe i majke brata Siniše Malog. Da vidimo ko je govorio istinu, a ko nije. Pošto su neki zamislili da je moguće da se neki koji su bili angažovani iz regiona sakriju i da se ne sazna koji iza toga stoji, ali ja sam uveren da nadležni državni organi će u saradnji sa nekim drugim u okruženju vrlo lako u narednom periodu dostaviti tačne informacije. Zato pre toga neću ni da se izjašnjavam. Oni kada su mene prisluškivali, za one koji nisu čuli, gospodine Cvetkoviću, dakle za one koji nisu čuli vaše pitanje, da li su preduzete sankcije protiv onih koji su prisluškivali mene i gospodina Nikolića i tako dalje. Oni su to radili legalno. Dakle, ne kažem ja da je to bilo pravično, ne kažem ja da je to bilo suštinski u skladu sa pravom, to je bilo više izigravanje prava, ali je postojala legalna forma. Kako su to radili, dostavit će nadležni organi sve dokaze tim povodom. Recimo, nešto izgovori Đukanović o Oluji ili o Srebrenici, oni ga podvedu pod teroriste i ekstremista, a onda sve one koji su ikada razgovarali sa njima, to su namerno uradili da bi ga, govorimo o Vladimiru Đukanoviću, poslaniku, pa kad se on čuje sa mnom jedan put u 3, 5 ili 7 dana, onda mene stave zakonski na mere, dakle, da vide da li ja razgovaram s njim o terorizmu ili ne znam čemu, a prisluškuju u stvari sve razgovore. Isto su to radili sa Tomom Nikolićem, a onda ne znam kako je na spisak terorista dospio i Goran Vesić, to ću morati još da vidim, a moram i da vidim. To je pitanje za nadležne državne organe. Ne mogu da budem stvarno, ja nisam tužilac i sudija, ne želim da budem ni Đilas, ni Obradović, ni bilo šta drugo. I drugo, ja ne želim da imam 3%, ja želim da imam oko 40, 50, 50 i nešto procenat. Ako bi bili neki drugi izbori gde se pojedinci kandiduju možda i 60, a ja za 3% nisam zainteresovan, tako da su nam različiti pristupi. Izvolite ako imate još neko pitanje. Mirjana Nedeljković. Ajde, Mirjana, pa da privodimo kraju. Saslušanje Haradina i saslušani Krasnići, Haradinaju je zabranjeno da iznosi detalje u javnost. Prištinski mediji najavljaju još 10 poziva iz Haga u petak. Jesu ga pustili ili nisu? Da li će ikada zaživeti pravda za Srbe? To je moje prvo pitanje. I drugo, prištinskim provokacijama nema kraja. Uhapšen Stanišić, prebijen Todorović pa priveden iz Gnjilana. Srbi vama bezrezervno veruju. Koji je stepen izdržljivosti? Pitam. Ako smem da vam kažem, mi Srbi moramo da izdržimo to. I moramo da izdržimo, a znam koliko je teško porodicama tih ljudi. Moramo da izdržimo i da razumemo da naša suza nema roditelja. I neće ga ni naći u svetu. Ali da sami moramo... Zašto sam danas bio ovoliko srećan i ponosan? Zašto sam ponosan kada jačamo naše snage, odbrambene potencijale? Zašto sam srećan? Zato što znam da je to način da sačuvamo mir, da jačanjem Srbije jačamo poziciju i našeg naroda na Kosovu i Metohiji, poziciju, našu pregovaračku i sve drugo. I ne smemo ni jednog sekunda da izgubimo nerve, ne smemo to da pokažemo onako kako oni to pokazuju u poslednje vreme. Zato ne mogu da kažem da pridobijamo više simpatije, ja sam vrlo oprezan po tom pitanju. Ali sa nama svi razgovaraju. Sa njima malo ko više i razgovara. I moja molba našem narodu na Kosovu i Metohiji, sve što možemo da pomažemo, pomoći ćemo. Ponovo ćemo da uvećavanjem plata i penzija, vi znate kako ide za kosovski dodatak, to će biti značajno uvećanje za Srbe na Kosovu i Metohiji. To će biti i za naše učitelje, i za naše lekare, za naše medicinsko osoblje, za sve ljude koji rade po srpskom sistemu na Kosovu i Metohiji, značajno povećanje i poboljšanje životnog standarda. Tolike su nam investicije u Kosovu i Metohiju,
da nikada, evo da vam to iskreno sad kažem, pošto to kad pričamo o brojima, ma u decenijama unazad mi tolike investicije nismo imali. Pogledajte kako nam izgleda Rajska banja, pogledajte kako izgleda Banjska danas. Pogledajte šta ćemo sad sve da radimo, šta smo radili sa vodovodom, a šta ćemo sad da radimo sve i u Gračanici i u Štrpcu, ali i u drugim mestima širom Kosova i Metohije. Dakle, investicija će biti sve više, ulagaćemo sve više. Nervoza kod nekih drugih koji danas više ne pristaju ni na modele dve Nemačke, ni na šta više ne pristaju, neće ni da razgovaraju. Jedino što hoće to je Srbija da nas prizna, bespogovorno da nas prizna, ovako kako mi mislimo da smo mi stvorili granice, što nam je Bog, čitaj Amerika, dala, i to je to. I u svemu tome mi moramo da budemo mirni, staloženi, da ljudi to razumiju i da znaju da smo sa njima i uz njih. Naše moći su ograničene, ali onolike kolike postoje, mi ćemo ih do maksimuma iscrpljivati i pomagati našem narodu na svaki način. Nažalost, od 99. godine nemamo suverenitet na Kosovu i Metohiji, govorim pre svega u monopolu fizičke prinude vojno-policijskom prisustvu. Od 2008. godine oni su preuzeli sve ingerencije nezavisne države, a naša država je, kao što znate, ćutala. Videli ste kako su slavili jučerašnji ili prekjučerašnji dan, to je koliko, 9 godina. Za sledeću godinu su najavili da će da podignu spomenik nekim od srpskih lidera iz 2010. godine koji su doveli do te presude, pa će pored ovoga Boba Dola, Billa Clintona i Madeleine Albright da bude i neko od ministara i srpskih predstavnika vlade i države iz tog perioda koji im je omogućio presudu u Haškom sudu. Altip, izvolite. Hvala. Da li znate ko su spavači iz redova SNS koji se pominju u operaciji Omča? Koji su tema svih medija. Pa da vam ja nešto kažem. Ja ne znam ko su spavači, znam one u tom vašem smislu, to u vašem smislu koji čekaju dan da okrenu na drugu stranu. To su uglavnom svi oni koji su neuspešni, koji ne rade mnogo i koji razmišljaju o sebi, a ne o državi. Nema takvih mnogo, ima mnogo vrednih, dobrih ljudi i oni će da se bore za Srbiju. Ali svi ti što čekaju tu dijalektiku i što misle kako to dolazi zato što se njima to tako sviđa, to može da se dogodi kada dobijete poverenje naroda. A pošto sam ja preksinoć gledao te nove brojeve kako izgledaju oko poverenja naroda, verujte mi da nema te ni Marksove ni Božije dijalektike koje nekima može da pomogne. Jer narod je taj koji donosi odluku i donosi presudu o tome kome će podršku da da, čijim je radom zadovoljan, a čijim nije. A što se mene tiče, ne zaboravite da sam ja prošao i vreme kada su batinali Milanovića, pa mene nisu batinali. Kada su tukli Komrakova, pa mene nisu tukli. Niti će ikada da me tuku. Niti ću ikada to ikome da dozvolim. Mogu da probaju. I to je sve. Samo moraju da znaju da postoje ljudi koji onako kako štite dostojanstvo države, kako štite ponos države, uvek će biti spremni da štite i svoje dostojanstvo, i da štite i svoju decu, i da štite svoju porodicu. Mi njih čuvamo kao malo vode na dlanu, i kad provode nasilje, i kad prete dugim cevima, i kad upadaju u RTS, kada razbijaju stakla, kada rade, kada zauzimaju državne institucije, kada meni zabranjuju da izađem, sve je u redu. Ali to da ćete da bijete ljude, to da ćete dugim cevima nešto provoditi, taj film slobodno zaboravite. Hvala vam najlepše, srećan rad vam želim i mnogo uspeha u budućnosti. Ajde vi sa N1 da ne kažete da nismo smeli vama da odgovorimo, pošto ste mnogo važni. Hvala. Imam dva pitanja. Prvo pitanje se tiče teksta, krika i rezultata istraživanja. Jednog državnog funkcionera dobije vredne ove poklone da mu ustupe, a da posle od firme koja radi državne poslove kasnije. Drugo pitanje je vezano za samu Železaru, odnosno za ono što se očekuje na jesen, to je revizija kvota. Na koji način vi mislite da to može da utiče na eventualno poslovanje dalje, ukoliko budu kvote, da kažemo, lošije određene nego što su sada? Hvala. Zahvaljujem se. Dakle, što se vaše drugog pitanja tiče, imamo mnogo problema sa kvotama i želim po tom pitanju da izrazim priznanje vladi Srbije i premijerki Brnabić na velikoj borbi.
Ja im politički pomažem u razgovorima i sa Tuskom i Junkerom, ali oni su morali sa ovom Vestager da razgovaraju. Mislim da se tako preziva, ako sam pogrešio, izvinite, molim vas, iz Danske, Švedske. Dakle, pošto su oni bili glavni ti koji odlučuju, pitali smo zašto su neke zemlje izuzete, a Srbija nije izuzeta, nastavit ćemo svoju borbu. Imali smo veliku pomoć predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera. Nadam se da ćemo imati i podršku gospođe von der Leyen u budućnosti. Ja sam se sa njom više puta sretao i verujem da ćemo uspjeti da obezbedimo fair tretman za srpski čelik i za srpsku železaru. Pa da sad, šta sad ja vama da govorim, kako smo mi rekli unapred pogodili koliko će Turci da izvezu u 7 dana i na dnevnom nivou čelika, a oni su nam rekli da je to skoro nemoguće, pa se ispostavilo da smo mi u pravu, da su time popunili i dobar deo naše kvote, da ne ulazite u sve to. U pitanju je teška tehnika, komplikovana tehnika, to je posao državnih organa da se bave, sačuvat ćemo železaru, sačuvat ćemo posao za ljude i sačuvat ćemo uspeh železare kao najvažnije fabrike u Srbiji. Što se tiče prve stvari, pažljivo sam čitao tekst i najviše me je zbunio način do kojih su do određenih informacija neki došli, a inače ne volim kada neko prima poklone, ali nisam stekao utisak to iz teksta, ali u svakom slučaju važno je da se sve prouči. I veoma sam zainteresovan za to. I odakle neko može da uzme u zakup od nekoga automobil, ko uzima operativni leasing, makar to bilo 1000 evra ili 3000 evra, jer to je mnogo novca, a složit ćete se mnogo manje od 25 miliona evra. Mnogo manje od 25 miliona evra koje Đilas danas ima, a koje je stekao za vreme svog mandata od kad je postao ministar za NIP, ministar za ne znam šta i gradonačelnik Beograda. Tako da, hoće li se ispitivati to je 25 miliona evra? Pa nadležni organi rade svoj posao. On ide u policiju, a nikoga nije obavestio da nije policija ta koja to ispituje. Ali šta da radite? Valjda vole da prave predstavu za javnost. To mi je kao priča o bojkotu. Znate, mi mnogo jaki, nas 3 sa po 2,5 i 3% i još 1 sa po 1%, pa ćemo nešto da bojkotujemo i tako dalje. I sad kao svi treba se tresu od straha ili ne znam ni ja šta sve. Pošto mnogo je teško i sve. Evo sad ćemo da pozovemo sve međunarodne institucije, mnogo pre vremena, mnogo pre bilo čega, da prekinemo sa tim praznim pričama. Podsjetit ću vas da su nas optužili da je jedan čovjek glasao u Kosovskoj Vitini, mislim da mu je prezime Nikolić, možda grešim, koji ima 154 godine. Ispostavilo se čovjek ima 54 godine, čovjek se prijavio, došao, rekao kako je glasao i tako dalje. Neka pogledaju međunarodne institucije, da jednom za uvek bude prečišćen birački spisak, da ne bi mogli stvarno, jer ti ljudi žive u nekom paralelnom svetu, oni stvarno misle da su oni nekome važni, da ih neko voli i da su popularni. Ja najviše volim kada pogledam, uvek se zabrinem kada vidim šta su prioriteti, zabrinem se kada vidim kako se menjaju prioriteti, a ponekad sam zbog toga i srećan, jer nekad je glavna stvar bila nezaposlenost, više nije nezaposlenost, ili pada nezaposlenost, raste visina plate, raste Kosovo i tako dalje, dakle, ali sam uvek srećan kada dođem do rejtinga opozicionih lidera. Kada dođem do toga, kada dođem do njihovih ocena koliko ih narod voli, onda se lepo pomolim Bogu, kandilu upalim za njih, da ljudi žive još 300 godina duže od mene. I da budu uspešni kao što su i do sada. Kakav je taj rejting, da? Ma šta me briga za njihove dileme? Ja nemam dilemu, mi na izbore izlazimo i jedino što želimo na izborima to je da Srbija nastavi dobrim putem, da Srbija bude što bogatija i što uspešnija. Hvala vam i sve najbolje vam želim. Živela Srbija!